Šta mislim ovo? Pa vidiš da tamo nema ovo. Oni, šta Rusi rade? Rusi u pozadini ovo prave, ove zemljane, za slabije ove avione. Za ove jeftine avione prave ove aerodrome. Pa šta ovi Amerikanci treba? Pa šta imaju Amerikanci? Imaju dronove ovo. I šta ove dronove, one predatore? Predatore imaju Amerikanci ovo. Pa su oni nešto uradili, ništa nisu danas uradili. Niku šumu, Amerikanci su predatorima zapalili ovu šumu. Tamo prema Belgorodu. I ovo, predatorima su napali ovo. Uništili jedan brod, ratni brod tamo na Krimu. A ovi šta su radili, ovi Rusi? Ništa. Ništa, oni imaju gomilaju neku vojsku. Dovlače vojsku, 100.000 vojnika. Da izginu. Da, izginu.